jastuka, pa da je do dušeka, ma kaki, nije to nešto Nije. drugo u pitanju. Jeste. Sad vi recite. Prvo da sednete, samo da ostavim Može. peškir. Može. Što hladno napad, čovječ, ja Da. dugo nisam izlazila, znači, Baš jučer je bilo hladnije još. Jeste, Bilo jeste. katastrofa. Ali dobro, evo sad će još malo, da ih držimo još malo. Proleće, joj, jedno Kažem, čekam, jeste. da. Evo, sedite prvo tu. Mhm. Vidimo gdje je najveći problem. Ja se to ne mogu uopšte opustiti, verujte mi. Sad ćete se opustiti, ne vidite. Vi sad samo trebate dišete. Normalno. Duboko, pa, mislim normalno, opušteno, ništa sad. Opustite, evo ovdje. Sto boli? Pa da. Da. I ova strana. Više. Stižete vrat, da. A desna ne, ili malo, boga mi desna. Malo i desna, Ali više leva levo, više. da. To je cijel taj problem s leve strane izgleda. Sad ja ne znam, to vi bolje znate od mene. Vi samo pustite sve smjeske, ja. Ništa nije strašno. Mislim, znate kako, evo reći vam odmah, ova situacija vam nije od sad, ovo je, boga mi, desetine godina. Nemojte me pitati, ja mislim da je to od moje 40. godine. Još dok su mi djeca bila mala, stalno sam ih vukla. Da, ali problem kad nastane, on je u stvari se akumulirao Aha, davno. znam. I ovo, bit će vama lakše, vidjet ćete vi odmah Dobro. promjenu, ali ako hoćete trajno rješenje, trebali biste bar još 2-3 puta da Znam, dođete hoću. sigurno. Mislim, vidjet ćete, ja sam to Hoću, odmah hoću, da. primijetio, ćemo da opustimo ovaj deo. Opušta se, da? Aha, aha. Samo to uživajte, dišite. Ja ću da pomenem glavu, ne morate vi. Zlo. I evo, sad ću sam čekati. Ja sad mogu, ja sam na bolovanju do 26. počinjem da radim. Ili 27. 27. da. Još 2 nedelje sam kući, tako da mogu to Da iskoristite. da iskoristim. Treba ćete da šetate, jer prije će vam vidjet ćete. Znate šta, ja Stefane ne mogu dugo da hodam kod ovog Vidjet tu ćete. dela. Ne, vidjet ćete, evo. To će vam biti za prvi deo, jer posle druge terapije ću vam reći neke vežbice ćete morati Važi. da radite, da se to ne bi vraćalo u stvari. A do tad šetnja, koja će vam, vidjet ćete prijeti, ništa ne trebate da radite da vam ne prija. Dobro, Tako da, znači, posle prve terapije šetnica, posle druge vežbice važi. i mislim da će treća biti finalna, gdje ću vam reći to je to i nastavit ćete naravno da radite vežbice. Dobro, I onda možete posle toga, posle mjesec dana da dođete Dođi na ponovo. kontrolu, čisto da važi. kažete, sve super, radim vežbe i kao što obično jeste. Tako da vidjet ćete sad. Znam ja da to mene već dugo muči. Da. Djelo to nikako da se okuzi, uvijek sam u nekom grču. Da, sad ćete vidjeti razliku. Ali ovo je tempo života, čoveče. Jeste. Sad sam se i ugojila, prije sam bila, sad sam 8 kila dobila kako sam bila kući i kako sam bila bolesna, to nije normalno. Čovječ. Da, to je već Sad je već to veći problem zbog kilaže, znam ja to sve. ovo desna i leva, a? Jeste. Samo izvinjam malo, samo ovaj deo. Leva je više, na toj strani mi je disk iskočio, tu osjetim boli, taj sam imala problem sa tom nogom. Prošle godine sam išla, Dobro. pred 2 godine sam išla na te trakcije na istezanje kičme. Da, jeste leva, tačno.
Znači, to znate kako to boli. Skroz je, Da. nema funkcije. Ne. I zalepljene, ovo je Da. zalepljeno za kalicu. Da, išla sam ja na magnetnu rezonansu. Aha, i šta je rekla ono? Ništa. Rekla je da bi, znate što su mi predlagali? Predlagali su mi operaciju u Belmedici koja bi koštala 4.000 €. Hvala Bogu što niste otišli. Ja kažem, ma kakvi to. Ja, sad ćete vidite kako Ja je se ovo bojim, prosto ja stvari. kažem, stvarno bojala sam se, da vam kažem iskreno. I dobro je, Nisam ja nešto za nož. svaka čast. Ma koji nož, samo prirodno. Vidjet ćete kakva će sad reakcija biti. Nije ovo stvarno ništa strašno, vi niste znali, ne Nisam nađete znala, način. ja sam prvi puta vas pratila sam vas. Na Fejsu ste vidjeli. Na Fejsu sam vidjela, pratila sam vas, što je valjda gospođa isto stavljala i vi ste stavljali. Da. Da, gospođa voli. Pa dobro, mi sve žene to tako. Pa da. Evo s to boli? Malo, Da, ništa ništa. sa strane, ništa strašno. Da, to. I to ništa nije strašno. Ne. Super, to je sve okej. Sad ćemo ovako. Ja sam imam ruke. Joj. Dobro je, nije vas bolilo, da. Samo malo zateže na kraju, da. Da. To je okej. Taj malo gore. No, to vam je samo tenzija. Ovo su samo ramena napeta, ali nije to ništa strašno. Lezite na stomak. To ruke kako god možete i dole ako vam je zgodnije. To samo se opustite što više, dišite duboko, ali zgodno glava tu. Ako nije možete i napolje da stavite sa strane. Samo bitno se opustite što više. Recite mi ovo, desna više, a u ovom slučaju. Leva. Leva? Desna je samo ušla u stvari. Da. Vidite, da, ono Kraća me noga. kraća, da, to je u stvari. Problem tu. Da, to je gore nego što vas ovo boli. Iako vas ovo više boli, ovo je gori problem. Jeste, gori problem, zato mi ujutro ne mogu da ustanem na tu nogu, šepam. Da, pa to vidim ja. Teško obuvam patike na tu nogu isto. Baš je zgodno. Sad ćemo to da rešimo. A vas ovo ne boli? Eto, Da. ono me boli vidite. Se napipkali odmah. Ne može da mi promakne ništa. Ne može, pa naravno kad je majstor. Malo dopusti. To nije nezgodno ništa. Ne.
Jer to mi toliko utrne. Cijelo to, polovina zadnjice i ta noga da vam ja ne mogu Jel ide i odavde na Tako dole? je, Znači, da. od ovog dela baš? Da, tako je. I ovo vas boli I sa ovdje? strane, A ide i sa strane? da. Odavde. Ne boli? Mm-mm. Nije ništa strašno. Kako četvrtu izdržavate. Evo sedmicu. Koliko sam izdržavala godinama, to je bolovi. Sad više nećete s time imati problema. Vidite kako je prosto, ja nešto šta, ja vam samo malo stiskam, malo ono. Ja sam mislila da to nešto ne boli, ali pošto sam, kad sam pogledala sve to, preko niko ne kuka, Vidite, ovi se smeju nešto, da. Šta se ovi smeju? Je to neka zezancija? Ovo prvi komentar je bio, ovo neka zezancija. Majke mi. Pa da. Ljudi ne znaju. Da, da. Evo, ovo vas ne boli čak, a? Ne. List može da boli, Da. on je osjetljiv u svojoj prirodi. Tu ta koska. Da, da, da. Samo da vidimo kako. Ovdje, da? Mhm. A to me već boli od kad imam iskušenju tu već. Da, da, da. Kad su vam to? 3 godine. 3 godine. Tačno 3 godine, da. To je počelo pred godišnji odmor da me boli. I suprug i ja smo otišli u Tursku na more. Ja sam imala svako jutro od 5 sati ujutro bolove do jedno 10. Ja sam mislila ću da se bacim s terase, ja sam njemu rekla ja idem kući, ja više ne mogu ovo da izdržim. Da. Kaže idemo tu negdje kod lekara, ja kažem gdje? Što boli? Ne. Mislim, ima naravno da boli situacija, jednostavno neke stvari moraju da bole. Da, pa normalno znam to. Pogotovo negdje gdje je tkivo neko oštećeno, Da, to znam. ali to je normalno i onda to posle se izregeneriše opet. I glavu bolje od toga isto. Da, sad ćete vidjeti ovdje i sad će odavde u glavu da vam vidi kad krenem da stiskam. Evo, vidi odavde u glavu. Dišite duboko. Eto, razvijemo što više.
Spustite se sad na leđa. Spustite. Osjećate razliku u petama? Osjećam. Koliko bi je ova noga kraća. Da. Sad? Isto. A kako se to povuče, meni to nije jasno. Pa, Stefane. mišići oslabe, ono bude problem u kičmi, mišići oslabe da bi zaštitili kičmu, pušte tečnost, prave otok i prestaju da rade i noga se samim time uvuče u karlicu gore i pravi frke. I onda sve živo pravi frke, da. Ako ćete glavu, ako vam je to nezgodno tu... Okej mi je ovako, u rupici ovoj glavu. I ovaj zglobom nije. Pa taj to me boli, kažem vam. Stefane, toliko se teško obujem. Sad sam zadnji put morala već broj kupiti patike, nisam mogla. Se ovo boli? Pa malo. Osjećate ovdje, a? Da, tu gore. Na tom zglobu. I ta mi je koska kao izbačena, vidim. Ovdje dole, a? Da. U tome, znate kako me to boli, nemate pojma. Kad stišće. Da. I ujutro kad ustanem ne mogu na tu nogu da stanem. Aj sad malo da vam peta bude na stolu, samo malo gore. Može. To, ja se izvijem, moram da vas... Ništa. To boli? Malo. Malo, izdržite samo. Sad to boli? Ne. Ovo. I još kad dođem 2-3 puta, pa ja ću biti ko nova, moću da idem da trčim maraton. Ćete da se kladimo da ćete moći. To bi bilo dobro da mogu na jogu da krenem. Može to... Ja sam morala da napustim jogu jer mi je lekar rekao da ne mogu da idem na jogu zbog diskus hernije. Moći ćete. To što više da boli. Okej. Super, pustite slobodno. To sad imamo kukove na otvorenju. Možete vi još. Dišite samo ovako slobodno, pustite se. Kolenica je sad dobro. Stići. Neće palac. Baš čudno. Evo ga. Kako neće nije. Sad ćemo ovo proći u slobodno. Pustite slobodno, to ništa, ja ga savijem, ništa nije. Eto. Izišao je sam, vratio se da je treba. Opa. To je bolje nego ova noga. Jeste, da. Ja ne znam. I to mi se sad kako sam bila kući, počela ta peta da me boli, Stefan. Pa verujte, to je sve odavde. Sve od toga, jer jednostavno, kad udarite mali prst, cijeli se savijete. To je taj lanac. Znači jedno, drugo, grči se ovo ono i onda, ali sad ćete vidjeti, ja radim komplet sve i kad se sve otpuši, možete funkcioniše kako treba. Pa znam ja, to zato sam mi došla kod vas, još kad mi je Stefan rekao da vas zna. Ja sam s tim imam problema, imam i sa želucem problema. Ovdje me stalno boli, Stefane. Ovo šta god jedem i kad jedem i kad ne jedem imam tu problem, stalno. Na ovu stranu, ja ne znam šta je to tu. Ovdje je želudac s leve strane. Da, tu mene jako stalno boli. I onako, na jednom osjetim da sam gladna nenormalno. Ja mislim da bi jako nisko želudac, ja sam to vidjela. Nije nisko, nema da dovoljno. Nije nisko, sad ćemo da vidimo. Probajte, dišite duboko sad.
i tu malo zadržite bez vazduha. Eto, tu. Dobro, sad dišite normalno. Vam je cijela stegnuta. Pa su mi rekli da imam helikobakteriju, pa da ja moram ovo, da moram država se ishrane i svega. I onda na kraju, kad sam se testirala, nemam helikobakteriju. Šta da vam kažem? Bože. Ćemo mi pustio. Eto, to mene stalno sa strane. Ali nemam da je ovo reba. Ovo s ovom. Tačno. Ne ovo što pomeram, znači. To tišlo tu. Ovo ne. To. Ili ovo što pomeram? Ne, ovdje. Ne. To. Tu. Ovo. Da, šta to može biti? A da ovo rebarce vam je malo nešto slabije. Ali tu sam pala pred par godina u kupatilu. Nisam išla kod lekara. To je to, nije, nema veže sa želom. Čim da nije rekao ovdje, daj, malo se izgubilo i ovdje. Da, to sam pala pred par godina u kupatilu. Ima jedno 20 godina. I onda kad ne zaraste lepo... Ja sam mislila nije bi ništa, mene to malo bolilo, ja to Jeste, baš rebro, ovdje. Da, i ovdje, eto sad... Sad vas i leđa. Udara je jes. to. Znači rebro. Koja sam ja... Rekao nije to ništa, ajde, malo sam pala, malo kremu, neku sportsku mazala, za bolove pila, par dana me to malo bolelo, nisam upala da se smijem, da se saginjem i prošlo. Da. Međutim, eto posle šta uradi. Snimanje želuca, tante, vante. Da, baš tako. Ali sad popustilo? Popustilo, da. Zabolelo me ono skroz u leđima, kad ste mi stisli, sad me popustilo. Ima još, to je baš je nagomilano tkivo. To ćete morat da mi sredite, koliko god možete. Da ne kod lekara. Gdje je sad vrse? Ja mislim da se skroz, nije skroz. Ne volim ja ići kod lekara. Pa evo, ima potrebe. Sad ćete Nema. da vidite da nema. Pa nema, ja više volim te čajeve da pijem nego lekove da pijem. Mrzim lekare. Ja nisam sad kad sam imala COVID, nisam htjela da idem u bolnicu, imala sam težu kliničku sliku. Potpisala sam na sebi da neću da idem u bolnicu. I evo pretekla sam. Ja kažem. Da bilo mi jako loše, imala 7 dana 39,6 temperaturu. Evo reći ću vam i za to fore ako hoćete. Da? Imate na primjer speltu. Znate šta je spelta? To je pšenična trava. Da. Ona ima sve minerale, vitamine i enzime. Stvarno? To možete da istražite, ja vam pričam šta je činjenice, pa vi možete da istražite detalje. Naravno. To je spelta za minerale, vitamine i enzime. Imate onda semenke određene, koje imaju proteine i masti za organizam. I uzimate još, znači tu su semenke i ovo i beli luk, koji je obavezan. Da. Ali to je svaki dan i treba u početku da se unosi 5-6 čenova. To se sve sitno isecka, jel tako? Ne, najbolje da se ne secka nego zubima da se melje. A zubima? Tako je, znači vi samo ga oljuštite onako i zubima meljete. Ne valja metal jer on antioksidans, a u dodiru sa metalom oksidira. Da, gubi se svojstvo. Znači samo zubima i čisti se isto ne nožem nego... Rukicama. Rukama, da. Pa to ste mi dobro rekli, ja sad kad sam kući sigla da jedem bijeli luk. I nema ni prehlade, ni virusa, ni ništa. I vi ste na taj način mirni. Pa da, izgleda da je moj imunni sistem bio na naglo, pa loše sam spavala za ove dane kad su bili praznici, Nova godina, Božić. I loše sam spavala, tu mi je imunni sistem pao. Da. I ja se razbolim. Ja
Ja mislim da ste vi tu meni namestili. Ja mislim isto. Nego samo osiguro, bilo je tu još nešto da posle ne bude, ovo je predispozicija bila za kilo. Pa to sam ja vidjela da sam na tu stranu deblja. Ali Ozbiljno vam kažem. jel vas ne boli to ništa? Ne, Da. sad je okej. Ne, sve sad. kako Sad ćete treba. morati to sve da mi sredite kada dođe. Ne, mislim da to neće više biti potrebno. Ruke na grudi samo. Izvinite samo da... Da. Dobro, ja mislim da ovo dolazi sve. Ni zna da je video, ne znam. Kako Ja nam to ovdje- sam i odmah rekao je meni ovoga i moj stariji Zoran, kaže malo to ti kod video dana ti brojevi. Samo pustite se slobodno. Mhm. To. Ništa ne radite s glavom, ja je pomeram. Možete samo Lanče baš je da skinem. uzak, pa ne mogu da ga zaobiđem. Sad. I ja što nisam skinula nakit, ja sam kriv. To. To tu zateže malo, a? Malo, da? A ova nigde ništa, da. Malo bolje je ovo. Da. Ja sam sva Bože me sačuva. Svuda pomalo. Zapuštena to. Da, niste baš vodili skroz Ne. računa. Eto, kad dođem kod neke starije dan, onda se sjetim što sam budala bila. Ja pustite sad. To. Ja najmanje o sebi vodim brigu, to je istina. Pa da. A moramo prvo o sebi, da bi mogli još bolje od drugima. Jest, to sam i ja. Tek shvatila sad neke stvari, kako sam imala koronu. Da. Mm, Skroz. Sad već možda više. Još ova cijela je upaljena, ona je nešto. ja stalno na levu stranu spavam i ta valjda strana mi je... Se pretegla, da? Da. Jeste, baš je. Ja nekako ne mogu na desnu stranu da spavam, to bi tako kad na desnu ne mogu dugo da budem. Ovo je baš nešto kritično ovaj deo. Mhm. To tako. Ova ne može iz prve da se razvije. Mhm. Ovo ćemo i sljedeći put, ali vidjet ćete sljedeći put koja je razlika. Znači, Mhm. nekog zemlje će biti. Što više. Jel nije strašno? Ništa. Čak i prija, Stefane. Nevjerovatno. Super. Nikako da se opusti taj mišić. Ne, rekao sam, ne možemo iz prve, nema šanse, znam iz iskustva da ne možemo iz prve. I dođe do jedne granice i ja kad bi nastavio, onda bi ga samo napravio bi štetu. To je to, znam. I tako da nećemo ništa forsiramo. Dobro, već više možete, ali da? Mhm. Više. I ne zateže sad to. Mhm. Aha. Puno bolje. Ostire tu. Ne, dole niže. Super.
skroz do karlice. Ovdje, Na sredini. na sredini. Ovdje ćemo još jednom samo se kaškiram. Kaži. Sekund. Malo podignite glavu. To. Slobodno pustite, ovo ne boli ništa. Dišite nos, spojite zube. Udah izdah. Okej? Okej, Nije bolilo ništa? ništa, Stefane. Koja razlika sad? Da, i tu sam imala kvrgu, sad je više nema. Sad je nema. Eto, ja to sve znam. Jer sam, kaže mi devojka od Bog sida, kaže, Dubravko, u strašnu babu rasteš. Ja kažem da nema, nije. To ja samo volim da bude sve. Sad ćemo da vidiš. Evo, ovo boli? Ne. Sad prije samo. Da, da. Ali siguran sam taj mišić će opet da se vrati. Dobro. Jer on ima tako jednostavno pančenje, bukvalno. Dobro. Znači on se sad preformulira da drugačije radi. Dobro. On je radio po jednom principu i navikuje na taj. Da, naravno. Iako je sad opušten, on će se iz mog ugla vratiti opet. Znači... Dobro, kad ja da dođem, Stefane? Pa najbolje od 4 do 7 dana. Znači sad vi kako želite. Ja mogu, sad sam, nemam nikakve obaveze do 25. Kako vi osjetite? Znači ako osjetite već 4. dana, da možda malo nešto opet škripi, jer sad će da vam bude slobodno sve. Dobro. Možete i da dođete već 4. dana, a možete i 7. Znači kako god, eto, bude vama odgovaralo. Ovo boli nešto? Ništa. Čisto. Ništa. Ovako. Idete na bok ka meni. Na kuk i još malo, to. Ovu nogu ispravljeno, ovo sredino, legnete pravo, to, ovo ide nazad, ali malo, ovako, ne, malo napred, to je to. Sad duboko udah, izdah. A drugi, to nije bolo ništa? Ništa. Uvijek se drugačije okreće. Ma da. Onako ko papuskara, dobro rekao meni moje dete. Jeste, samo malo ovako, to i ovdje ide nazad. To. Malo se ispravite. To. Dobro. To. Isto duboko da izad. Dobro, to je to. Maksimala, nema ništa. Dobro. Sad polako ustanite. Dobro. Ovo malo se vrti. Neka, to je u redu. Je to okej? Da, naravno. U redu je čak da padne neko u nesvest od naleta kiselnika. Jer sad smo otpušili sve. Da. I kiselnik stiže u mozak svuda. Samo dižite, uživajte. Da proverimo li vas boli nešto. Ne. Sve slobodno. Radit ćemo jedan test, to je čučanj. Dobro. Ni to ne boli, a? Malo. Ne, okej. To je baš traumatično. Znam, pa vidim. Baš je traumatično. Kažete. Znači, pete su dole, čučanj radimo, zadnjica ide nazad. To. Još jedan. Uz disanje, niste disali, je tako? Ajmo sad disanje. I gore. Jel prija? Prija. I to mogu raditi, nisam mogla da obučem se. Mogla sam da se držim za nešto. Za nešto. Gdje sam ja? Evo moj lanč. Lanč je tu. Znači, Stefane, 4 dana, kako se osjetim da dođem do vas. Pa ću se ja javiti. Javite se to dan ranije, ako hoćete. Hoću. Samo mi recite koliko sam vam dužna.
1000 dinara za vas. Ne, Inače ja sam- kao, ne. Ja sam vidjela koliko je na onome, nemojte me zezati. Izvolite. Hvala. Nema Dobro. o čemu. Hvala vama, samo da me vi spasite da ja dođem. Pa nije, vidite šta ja radim, ja samo mehanički radim. Vaše telo samo vas spašava. I vi. Znači, Mi ovo sad, sam ja sad samo ako možete sat vremena šetnju i što više vode. Sad ću da šetim, sad ću da kupim vodu. Inače, dok sam na poslu, dok radim, pijem dosta više vode